Razgovor sa zamenikom gradonačelnika Milošem Colićem nastavljamo na krovu zgrade bivšeg doma vojske. Gospodine Coliću, radovi su u punom jeku, je li tako? Šta se sve radi, dokle su stigli radovi i eto, kako se osjećate kada vidite ovo najveće gradilište u našem gradu trenutno? Tako je, pa eto mi, ja sam zaista srećan što smo danas ovde. Ja svaki dan dođem ovde i svaki dan vidim kako napreduje rekonstrukcija starog doma vojske. Najveće ili jedno od najvećih, pošto moramo da pomenemo i gradski bazen kasnije, koji privršavamo, mi smo ovde na krovu gde ćemo dodati još jedan sprat naše domu vojske, ali radi se o rekonstrukciji čitavog kompleksa. Ako se sećate, mi smo pre nekoliko godina imali velikih problema sa celim objektom. Fasada je počela da otpada, imali smo problem sa krovnim pokrivačem gde je voda prodirala u našu gradsku biblioteku, što je bilo nedopustivo, ali smo takođe imali problemi sa podzemnim vodama, tako da jednostavno ovaj objekat, iako smo mi pošteno platili ovo Vojsci Republike Srbije, ovaj objekat jednostavno nije bio za upotrebu. Ja ovom prilikom još jednom dugujem da iskažem veliku zahvalnost Vladi Republike Srbije, pre svega Ministarstvu kulture Republike Srbije, koje nam je pomoglo da ovaj objekat zaista vratimo u funkciju, dobijemo jednu od najsavremenijih biblioteka u Srbiji, imamo još komercijalnog prostora u prizemlju, a naravno da dogradimo ovaj sprat gde ćemo rešiti mnoge potrebe i mnoge probleme koje imamo. Da napomenem da okrug, Pirotski okrug, trenutno posluje u neuslovnim uslovima, da nam se startup centar zaista širi i da je kompanijama koje rade u IT sektoru zaista potreban novi prostor i smatram da je ovo idealna površina za razvoj samog startup centra, ali i da okrug dobije prostorije kakve zaista zaslužuje, jer mi smo administrativni centar Pirotskog okruga i svako ministarstvo će imati svoje inspektorate ovde posebno onako kako jeste po standardima i onako kako Pirot zaista zaslužuje. U centru ćemo dobiti jedan od najvećih objekata koji će biti za ponos svima, ali ono što je važno, i zgradu Doma kulture ćemo urediti u fasadnom delu i stolarijskom delu tako da bude isti kao i novo rekonstruisani dom vojske i na taj način ćemo imati najveći objekat javne namene u strogom centru grada, nov, rekonstruisan i spreman za upotrebu da bude na raspolaganje korisnicima. To je ono što ste, u stvari pomenuli ste već na ovom spratu koji će biti dograđen, bit će okrug i startup centar, je tako? Tako je, tako je. Ideja gradonačelnika koja datira još iz davne 2014. godine da krenemo da razvijamo IT sektor u Pirotu, mislim da će ovim dostići vrhunac. Zato što već nemamo mesta u sportskoj dvorani KEJ, gde je kabinet ministra za inovacije i tehnološki razvoj pomogao osnivanje tog malog startup centra. Sada širimo svoje vidike, šire se kompanije koje su tamo i želimo da pozovemo nove kompanije da dođu kod nas da rade, ali sa druge strane želimo paralelno sa tim da jednostavno uspostavimo sistem treninga onih bazičnih za rad u IT industriji i onih naprednih za rad u IT industriji, gde ćemo moći što većem krugu ljudi da pružimo mogućnost da dobije posao u tom sektoru. Da vas podsjetim da mi imamo i posebno odeljenje u našoj gimnaziji za učenike koji su nadareni za tu vrstu poslova. Takođe imamo jedno odeljenje u tehničkoj školi i zaista mislim da polako stvaramo bazu za dalji razvoj. Ono što jeste novo za nas, to je da ćemo po projektu GIZ-a takođe dobiti sredstva za osnivanje trening centra, gde ćemo imati kurikulume ne samo za one koji žele da rade u IT-u, nego i u obradi metala, zapravo za ceo karijerni put i celokupno karijerno vođenje u svim poslovima. Želimo da dobijemo licence od resornog ministarstva za naše trening provajdere, dakle za one koji sprovode trening, da sa tim sertifikatima zaista mogu da se zaposle kod mnogih poslodavaca i nadam se da je to takođe još jedan iskorak u politici zapošljavanja. One prostorije koje su u hali takođe će biti u funkciji razvoja startup centra, ali jedan deo će biti namenjeni trening centru na čije otvaranje očekujemo za neki dan i gde ćete naravno biti pozvani.
To sam upravo hteo da pitam. Vi ste malo prije pomenuli da ćete prvi put govoriti o Zip centru. Da. Pa, evo ja ću reći o čemu se radi. Zip centar već duži period pokušava da preko Job Info centra napravi bazu nezaposlenih ljudi, ali da napravi i bazu informacija onih kompetencija koje su potrebne ljudima koji su na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, u toj bazi da pomogne da imaju dokvalifikaciju ili prekvalifikaciju ili neku obuku kod nekog poslodavaca koji zaista želi da zaposli nove ljude. I mi smo uspostavili onaj još 2016. ja mislim, program učenja na radnom mestu, gde budući radnik dolazi kod poslodavca 2, 3, 4 meseca, u zavisnosti koliko je potrebno, tamo uči radne operacije koje će primenjivati na poslu i procenat onih koji ostanu da rade tamo je 65%, što je apsolutno najbolji rezultat svih programa koje sprovodimo u oblasti zapošljavanja. Zbog toga smo taj program uveli u akcioni plan zapošljavanja kod nas u gradu i sa 1.500.000 dinara i taj program sprovodimo. Ali on je takođe apsolutno atraktivan svim donatorima koji posluju u Republici Srbiji i evo sada je Nemačka organizacija za saradnju sa Srbijom, GIZ, finansirala uspostavljanje tog trening centra, gde se zaista nadam da će i ZIP centar, ali i ostali poslodavci dobiti sertifikat za obuke i time značajno da smanjimo broj ljudi na evidenciji nezaposlenih u našem gradu. Odlično, o tome ćemo govoriti kada za to dođe vreme. Ja bih se samo vratio kratko na zgradu Doma vojske. Kako će izgledati donji sprator? Da. Evo, kasnije ćemo to zajedno i obići, ali evo, u ovom trenutku. Tako je. Ono što je za nas najvažnije jeste da izađemo u susret pre svega našim ustanovima. Znači, korisnicima, kao što su galerija, kojima je potreban još jedan deo za depo, treba da proširimo malo i turističku organizaciju, dakle da sve pomerimo malo u levo kada gledamo na te ustanove. Tu će biti, dakle, na prizemlju i naša sala Doma vojske koja broji, ja mislim, 620 mesta, koja nije u ovom inicijalnom projektu ušla za rekonstrukciju, ali koja mora da bude rekonstruisana i, kao što je i gradonačelnik rekao, zaista daćemo sve od sebe da, dok se ovi radovi završe, započnemo i rekonstrukciju sale. Da vas podsjetim, tu imamo probleme sa krovom, imamo probleme sa ventilacijom, imamo jednostavno, sedišta su stara, a sa druge strane nemamo veću salu od te i zaista mislim da i ona zaslužuje da bude rekonstruisana i da celokupni objekat imamo pripremljen već krajem sledeće godine. Sa druge strane, kada tu će biti i deo komercijalnog prostora, vidjet ćemo šta ćemo sa tim. Ovim putem pozivam sve koji imaju neku ideju, da daju ideju, jer mi zaista želimo da u odlukama koje donosimo uključimo što više ljudi koji će koristiti taj prostor i što više mišljenja za nas, zaista i bolje. Na drugom spratu ćemo imati prostor koji će biti namenjen našoj biblioteci. Zaista biblioteka treba da dobije za sva svoja odeljenja adekvatan prostor i nadam se da će menadžment, odnosno uprava biblioteke sa svim svojim zaposlenima dati sve od sebe da to dobro organizuju u ovom dole prostoru koji postoji. Takođe, na drugom spratu ćemo imati i ono što su do sada zvali mala sala, koja uopšte nije mala. Tu salu će da koristi Startup centar zajedno sa bibliotekom za razne obuke, promocije, veće sastanke, književne večeri, možda neke muzičke događaje. Ona je poprilično velika, a kada se popnemo ovde, na ovom krovu imamo dva ulaza, jedan iz pravca Banke Inteze, a drugi iz pravca trga, odnosno pored galerije. Na jednom delu od nekih, da kažem, 550 kvadrata će poslovati Pirotski okrug, a ovaj deo gde smo mi će biti namenjen Startup centru i zaista se nadam da će, pored toga što ćemo vizuelno popraviti izgled ove zgrade, ona zaista biti funkcionalna. Ono što sam čuo i što sam video u projektu jeste da je projektovani lift i da bude prilagođen osobama sa posebnim potrebama, pre svega da dođu do galerije i naravno do ovog mesta ovde. Čini mi se da je ovo još jedna građevinsko uspešna sezona za grad Pirot, je li tako? Da. Na mnogo lokacija se radi, pomenuli ste malo pre i otvoreni bazen koji je pri kraju, to je jedna od najvećih kapitalnih investicija u poslednjih
deseta godina sigurno. Gde se sve radi i šta je ono što se očekuje do kraja ove gradnje? Jeste, kao što možete vidjeti na otvorenom bazenu, kod nas se radovi privode kraju. Ja mislim da će sada sledi ispitivanje instalacije i polako punjenje bazena. Ako neko pita zašto ga punimo u jesen, zato što jednostavno to tako treba i tako mora da bude. Ledeni pokrivač će biti iznad bazena, a bazen će biti pod vodom. Sadi se trava, to možete vidjeti već sada, izgradnja svih terena okolnih se privodi kraju, pomoćnih objekata, mašinskih objekata takođe. Ja se zaista nadam da ćemo taj objekat preuzeti mnogo pre početka sezone i da će biti spreman za početak sezone. To jeste jedan mega projekat, to je projekat za koji je ogroman deo građana rekao da je preko potreban, ali mi tu nismo odustali. Evo da vam kažem da smo mi u pregovorima sa Elektroprivredom Srbije da ipak preuzmemo kompenzacioni bazen, takozvani KB2, odnosno Pirotsko more, kako smo ga zvali, da od njega napravimo stvarno jedan turistički atraktivan objekat gde ćemo da ga poribimo, gde ćemo da damo zainteresovanima možda, mislim, to je sve još uvijek na nivou ideje, ali da damo zainteresovanim preduzetnicima da otvore neke možda riblje restorane ili tako nešto, sportsko-rekreativni objekat koji će takođe da bude u tom kompleksu, pored zatvorenog, otvorenog bazena, teniskih terena, stadiona, budućeg golf terena, koji takođe treba bude izgrađen, ali i stadiona koji zaista i on čeka svoju rekonstrukciju, hotela La Mirage koji smo kupili od 1. maja, koji takođe treba da ima funkciju, da i taj deo grada jednostavno zatvorimo na najbolji mogući način. Sumnjam da bilo ko u Srbiji, bilo koji grad u Srbiji, ali i u okruženju, će imati takav jedan kompleks takve vrste kada sve ideje koje imamo zapravo budemo realizovali u tom prostoru. Ali sa druge strane, ja ću sada da se vratim dijagonalno kod našeg gradića, kod Momčilovog grada. Mi tamo rekonstruišemo ulicu Vojvode Mišića trenutno gde organizujemo i promenu režima saobraćaja, gde izgrađujemo kružni tok. Ta investicija je vredna 45 miliona dinara, radi se upravo danas, sada u ovim danima. Takođe imamo i izgradnju parking prostora koji košta 16 miliona dinara koji ide na dvogodišnje finansiranje. Imamo prelep gradić koji stalno obnavljamo, rekonstruišemo i proširavamo i kada budete ulazili u grad, sa leve strane će vam biti parking za autobuse, za automobile, stanica za punjenje električnih automobila, gradić sa predivnom rasvetom, onda kružni tok koji će takođe, nadam se, biti lep, a i taj deo, mogu da kažem, centralne ulice gradske će biti rekonstruisano. Ono što takođe se sada radi jeste i parking iza zgrade 7. juli, to je takođe jedna velika investicija od 35 miliona dinara koju polako privodimo kraju. Tu treba da rasteretimo prostor oko pijace gde je uvek, naročito subotom, gužve i gde treba da stvorimo uslove za stanare koji žive u ulici 7. juli, ali i u ulici Takovskoj da mogu da nesmetano parkiraju svoje automobile, a i da se zelenilom malo oplemenimo taj deo. Takođe, što se tiče gradića, tu vršimo izgradnju toaleta u iznosu od 4,5 miliona dinara, pre svega zbog toga što je za sam kulturni spomenik takve vrste potrebno da imamo takvu infrastrukturu, treba da prilagodimo ambijentu samog gradića. Tu se izvode kompletne instalacije, znači kompletna dogradnja. I to je ono što se tiče tog parka, ali ono što je takođe, gde ćemo vas pozvati za neki dan da prisustvujete, uvodit ćemo u radove izvođača na budućem sajamskom prostoru. Jedna investicija koju Evropska unija preko programa EvoPro Plus podržava za sada sa 20 miliona dinara. Tu radimo zamenu fasade, popravku krovne konstrukcije, neki deo mašinskog projekta, takođe tu izrađujemo toalete. I to je jedan projekat koji fazno realizujemo zato što je on
poprilično veliki i zato što nam je potrebno više sredstava, ali eto, kako smo krenuli sa projektima i donacijama, to je ona dodatna vrednost mimo budžeta koju ostvarujemo. Takođe imamo i rekonstrukciju ulice u Izvoru, to je ona faza 2 sa 13,5 miliona dinara. Radit ćemo u Kumanovu, Gradašnici, ulicu Kragujevački Oktobar ćemo rekonstruisati. Takođe ćemo rekonstruisati Dom kulture u selu Gnjilan za 2,3 miliona dinara, pre svega fasadu i stolariju, a kasnije ostale faze. Mega projekat je u izgradnji takođe dvogodišnje finansiranje, a to je poligon od 50 miliona dinara da koriste autoškole, odnosno naši sugrađani koji polažu svoj vozački ispit. Ono što je, ja bih takođe da naglasim da mi u ovom trenutku imamo sadnju do kraja godine još 450 stabala drveta u našem gradu i tu pokazujemo neku našu težnju da Pirot zaista postane grad koji je pun zelenila i da jednostavno čuvamo našu životnu sredinu. Ja zaista mislim da neću moći da se setim baš svih projekata koje se ove godine radi i koje će se raditi, ali i ovo što sam nabrojao govori o tome da je ovo jedna od najuspešnijih godina koju ja od kad postojim pamtim u našem gradu i nadam se da ćemo uspeti taj tempo da održimo. Pozivam građane da učestvuju u kreiranju budžeta koji je pred nama. Participativno budžetiranje, odnosno taj projekat je uveliko u toku, da se svako uključi da u svom naselju, da li se radi o rekonstrukciji parka, ulice, parkinga, trga ili bilo čega, daju svoje mišljenje kako to treba da izgleda i ukoliko je u skladu sa standardima i mišljenju struke, mi smo spremni da svaku ideju i predlog, ukoliko je dobar za građane, zaista i ostvarimo. Samo mi za kraj recite još šta po vašem mišljenju fali našem gradu. Da, mi imamo dva projekta, koji jedan je maltene pri samom kraju, a drugi je u pripremi. Smatram da Pirotu najviše fali nova autobuska stanica i da Pirotu fali rekonstrukcija pijace. To su dva takođe ogromna projekta, maltene na nivou ova dva. Za jedan smo izradili projektno-tehničku dokumentaciju zajedno sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša. To je naša pijaca, a kasnije kada imovinski pravno rešimo ovaj prostor pored gde je bila stara Buvljo pijaca, pored Automoto Saveza, zaista se nadam da ćemo tu imati novu autobusku stanicu i kada govorim o ulasku u grad, da sa desne strane imamo uređenu autobusku stanicu, sa leve strane uređen parking, naš kale, sarlak na kome trebamo još puno toga da radimo, da iskoristimo potencijal tog našeg omiljenog brda. Kasnije, ako uredimo pijacu, sa svim ovim što smo rekli, mislim da imamo jedno novo lice našeg grada, jedan novi nivo razvoja koji je, kako bih ja voleo da kažem, smeran. Znači, ništa stihijski, planski, ništa preterano, već baš onako koliko i kako treba za naše građane. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Želim vam puno uspeha u realizaciji svih ovih planova i generalno u daljem radu. Pozivam da nas pratite u svemu i dalje. Hvala.